večeras se dešavati u Kačarevu, ali prepustit ću našim gostima da najave. Sa mnom u studiju su Dragana Stankovski ispred udruženja Vardar iz Kačareva. Dobro jutro, dobro došla. Hvala. I gospodin Aleksa Risteski, koji je gajdaš. Dobro jutro vama, dobrodošli u studiju televizije Pančevo. Dragana, da krenemo od vas. Da nam najavite, dakle, udruženje Vardar večeras tradicionalno organizuje veče gajdaša. Tako je. Najprej želim da se zahvalim u svoje ime i u ime udruženja Vardar iz Kačareva vama i našoj televiziji Pančevo koja nam ustupa svoj medijski prostor i time nam veoma pomaže u našem radu. Naravno, to smo da vas podržimo. Da, naravno. Pa evo već 9. godinu za redom mi iz udruženja organizujemo ovu manifestaciju na jedan poseban tradicionalan način. I to u saradnji sa Domom kulture, Bratstvo i jedinstvo iz Kačareva i Nacionalnim savjetom Makedonaca u Republici Srbiji. Oni nam pomažu u organizovanju manifestacije. Koji je ovaj put već da se održava ova manifestacija? 9. Znači sada je već tradicija, sledeće godine preposledam onako jubilaran 10. pa preposledam da će biti još zanimljivije. Sad malo pre ste mi rekli da imamo gajdaše iz naše zemlje i sa teritorije cele Srbije, ali imamo i gosti iz Makedonije, što je onako lepo. Po prvi put. Da. Koliko gajdaša dolazi iz Makedonije? To ne znam tačno, to znaju oni u udruženju, ali bit će zaista dosta gajdaša i po prvi put imat ćemo i učesnike na Zurlama. To je nešto novo što smo ove godine pokrenuli, tako da će biti veselo. Baš smo, i to je dosta truda uloženo u taj večerašnji program i nadam se da će biti lepo. Lepo. U koliko sati počinje? U 19 časova. I to u samom centru Kačareva, tako? Da, ispred Patova mesne zajednice. Lepo, na otvorenom prostoru, danas će biti lepo vremena, tako da zaista će biti zanimljivo u Kačarevu. Gospodine Risteski, vi ste malo pre rekli, ovaj nije prvi put da učestvujete u Kačarevu. Ne, ovo je treći put kako učestvujemo u Kačarevu. U Kačarevu organizovali smo škola gajdaša, koji ta škola malo je olenjila se, ali nastavit i dalje. Ja sviram gajde dugo vremena i ja obučavam, tu sam učitelj gajdaša koji će da uču, već imam neke koje uču i tako. A recite mi, od koga ste vi naučili da svirate gajde i odakle ljubav prema ovom instrumentu? Znate što, ja sam poreklo Makedonac. Moj pokojni otac je svirao gajde i kod meni kad sam se ja rodio, kad bilo moje vreme, ono mlado, nije bilo drugi instrument nego gajde. I tako ljubav prema gajdama i dan danas. Na mnogo festivale učestvujem, mnogo trofeja sam osvojio i tako da ljubav prema gajde će da ostane dok god sam živ. Lepo. I težim da prenesem nekome drugome to moje znanje da ostane. Zato što vidite ovako, ima mnogo gajde, ima malo gajdaša. Ko je pravi gajdaš, recimo da stvarno otvira gajde, mora da govori reči kad svira pesmu. A kad svira kolo, te natera čoveka da zaigra. Da, jeste, da bude znači pravi gajdaš. Da li je teško da se nauči da se svira ovaj instrument? Šta je neophodno da biste bili dobar gajdaš? Veliku volju i verbanje. Trening, ništa drugo. Znate šta je? Kad čovek nešto hoće iz duše, da ga niko ne tera. I onda stalno, ja sam stariji čovjek, razumete, to priznajem. I uvek nosim gajde sa sobom i gajdanicu i uvek otviram nešto. Ja sam čak i ovdje doneo gajde, da slučajno ne treba da otviram, da nešto otviram, znači da se vidi gajde. Gajde nije lijepa instrument, ali gajde leči sa svojim zvucima, zato što to je, nema tu ništa veštačko. Sve je prirodno, ništa nema dodato nešto, kaže da je dodato to i to nije. Niste nam samo rekli, dakle, tu su gajde, evo zamolit ćemo kolege u realizaciji da nam pošalju kolegu da donese, da samo pokažemo, eto, gajde kako izgledaju. Ima dece koja nas gledaju pa ne znaju kako izgledaju gajde, pa da im pokažemo. Dakle, sad ćemo da zamolimo kolegu da dođe da donese, s obzirom da je tu blizu. Zašto ste se vi u udruženju Makedonaca odlučili da organizujete jednu ovakvu značajnu manifestaciju? Pa najpre zbog druženja, zbog zbližavanja mladih i starijih. A i gajda je isto jedan poznati instrument koji se u Makedoniji jako često svira i dosta ljudi se opredelilo za taj instrument.
I baš ova manifestacija je zbog toga da od najmlađih do najstarije publike da se pojave i da se uživa jednostavno. Jeste, jedan jako lep način. Jeste, ja gledam u gajde sada, zato sve vreme skrećem pogled. Malo pre ste mi rekli da zapravo to sve na kraju ispadne onako veselo, završi se kolom jednim, onako kako i treba da bude. Da. I evo sad upravo gledamo. Ja gledam, ne znam da sam nikada uživo videla gajdu, mislim da jesam, ali evo sad po prvi put ovako i u studiju za sve one koji ne znaju, zaboravili su da znaju eto šta ih večeras očekuje. Svakako poziv i kačarecima, ali i pančevcima da dođu večeras u 19 sati u sam centar sela i da vide, evo, gajdaše. Sad mi recite, kako se zove koji deo? Gajdi. Gajde, od čega je napravljeno? Od čega? Jareća koža, drvo i trske. To su sve delove gajdaške. Znači, nema ništa veštačko koje je dodavano, da neka fabrika radi. To sve ručno se radi i sa gajde. To je gajde poreklo sa Bliskog istoka. Inače, gajde je čobanski instrument. Čobani nisu imali nikad šta da radu, onda nešto su stalno mutili, nešto su svirali. Frula je gajde. Gajde je napravio čovek i počeo da svira. 3 dela ima 8 tonova i na te 8 tonova šta izvede, šta ne može gotovo. Možemo čujemo te tonove? Ako može. Ako možete u tom položaju sedeći. Dragana, ja pretpostavljam da ste vi imali priliku do sada. Jesam. Da. Eto kako izgledaju gajde i gde... Odlično to zvuči. A kad neko krene da uči da svira gajde, pomenuli ste da imate jedno dete koje će nastaviti da uči da svira gajde. Ove tradicionalne instrumente ne treba da zamre, nego treba da nastavimo tu tradiciju. Šta prvo moraju da nauče? Prvo mora da nauči držanje prstiju. I kad to nauči, da svira u gledanicu malo, onda sad damo se koža, da i to nauči, kreće dalje. A mora da ima dobar kapacitet, mora pluća da mu budu jaka dovoljno da može da svira. I to prepoznam da se uči, da to mora vještina da se stekne. Prvo počne da sve gledanica. Gledanica prvo sad da prosi da drži i da nauči ono što se kaže tehnički dobro bio, pa onda kreće dalje. Zato što svaki je ton poseban, ali niko nije još napravio nota za gajde i neće moći da se napravi. To gajde je samo menja ton. Aha, to je jedna zanimljivost. Postoje jedna lepa uzrečica. Kaže ovako, čovjek je napravio, Bog je napravio frulu, ali đavo je napravio gajde iz inata. Kaže da bude bolje od njegova. A kaže šta to može da bude bolje od moje? A kaže on kad najbolje svira može gajde da ga izda i oni svi koji ga slušaju kaže da ne bude čuli. I da igraju. Zanimljivo. Eto, dakle, vi ćete večeras biti u Kačarevu. Kada ćete nastaviti sa tom školom, koja je inače počela s radom, ali kao što kažete, malo je prestalo, pa sad nastavljate? Kad počne škola, ponovo verovatno će da organizujemo tu školu i da nastavimo da radimo. Lepo. A recite mi u Srbiji, je li ima gajdaša? Rekli ste malo pre, ima gajdi, ali nema gajdaša, ali da li uspevate da održite? Da vam nešto kažem, gospođe. Svi misle da sviraju, svi misle da znaju da sviraju i to on recimo dugo u kožu, napravi galamu i sve u redu, nije to tako. Zato ja kažem, ima gajda, nema gajdaša, ima malo gajdaša, ima recimo ko ja znam, ja volim da čujem nekog gajdaša koji je mnogo bolji od mene, da naučim nešto. Ja još uvek volim da naučim. Gajde ne može da se uči, ne znam koliko. Gajde se kradu zvuči. Zato što kad čuješ da se bolje od tebe,
da svira, znači ukradeš to od njega pa nastaviti dalje ako može nešto bolje. Eto, zanimljivo. Zato eto prilika da se dođe u